šta se dešava? Lučanin gađa Pikado Marcello u live. Gospodin Ladies and gentlemen, live from Belgrade, live tonight. Special, we have special guest tonight. Is the young Lučanin. Dragi brode, welcome. Ćao, bato. Oba, pusti himnu Lige šampiona i himnu Bože pravde pa da krenu. Dobrodošao Lučanin, brate, moj stari. Kako si, brate, kako se osjećaš? Evo, dobro, brate. Kako si doputovao do nas, si dobro doputovao? Lepo stigao, brate, došao. Jesu przno. Ovdje čime si išao, brate, si išao novom prugom, što je nova pruga aktivna, nije? Nije. Ne, neće biti još narednih 25 godina. A, pa da, to ima smisla. Evo ga. Ja je, brate. Sve oko sve za brata Lučkita. Ja sam njegov stalak. Čime si došao bla bla karo, ono 600 dinara sad. Ma da, bre. Koliko košta put od Beograda do Novog Sada? A jedno 600. Pa zavisi 600-700 dinara, zavisi. A čime, šta busom? Ne, bus je malo više. Ma bus, kup kokure. Uglavnom, brate, ne, treba Lučanin ne kaže ono zašto je došao, brate. Mislim, ono zašto je poznat. Ajde objasni ljudima kod kuće šta ti tačno radiš. Da. Ja promovišem rap kulturu. Na najbolji mogući način. Ide se na događaje. Da, to je ovdje straj, brate, slikaš se s masom. Što znači ti si medijum, brate, za jako puno repera i to. Dugo se to. Ja sam zapravo pre par godina shvatio da je ipak deo mene zapravo ova kultura, muzika, da sam tu kontakt. Nekome pomogneš u vezi, meni jedan od najvećih tih kao šta mogu da uradim, na primjer, eto, nekome treba biti, ja nađem nekog talentovanog, pošaljem nekom kome treba. To nisam znao da radim, da. I to radim. Ti šta liku, ono, u suštini... Lučanin connecting people. Keep the plug, nigga. Influencer, brate. A ne, ali što ja volim kod Lučanina? Što je bio na svakom nastupu, ima pun kurac garderobe, naše, brate, iz sranja, nikad nije pitao ni za šta džabe, kao, aj, naš, dajte mi, kao, brate, ja dobio. Da, brate, vrlo. A mogu sam da pitam, ali neću. Nemu daju, brate, znaš ono da brate Uvijek Lučke. ispoštuju do Down to kraja, earth, brate. Plati ceh. On ti je liko i prvi ima pre nego što se objave pesme, prvo njemu pošalju, ono, znaš, kao Sand Space, prvo da on tu da, znaš, ono da konforme. Ja njemu dam i onda mu kažem, ako neko bude ovo imao, znam da je od tebe... Da, ali mora on da pruvuje, znaš, da pruvuje prvo on, pa onda ide tek u etar. Lučanin. Kako? Ko prvo pitanje koje sve zanima. Da li slušaš jazz? Ne. Ne. Ne slušam. Metal? Ne. Samo rap. Samo rap treba. Ne, dosta u posljednje vreme... Posvećen si hip-hop onako da... Da. Jako, brate. Jako, brate. Da. Koji je prvi raper kojeg si upoznao? Ovo je dobro. Da, prvi raper kojeg si upoznao, s kojim si slikao, znači, koji je prvi raper s kojim si krenuo da radiš to što radiš, brate, to slikanje i sve to, brate? Elitni ovdje. Nis? Ili elitni su? Elitni odredi. Ček, stani. Ne, to je bila prvi kontakt je bio s muzikom sa njima. Da. A ovako... Što nisi čuo ni jednu pesmu u životu? Ne, što je bilo to kad sam bio mali, brate. Možda čak... Sick Touch iz kraja. Sick Touch, to su mene putarili. Oni su tu. Oni su tu, oni iz kraja i onda tako da... Tako je bitno. Jako priča. Pozdrav. To su bratine razbide glave. Zna brate Luča šta va. Ali to tvoje, brate, to tvoje slikanje s masom je, brate, preraslo u očigledno mnogo više, ti krenuo spajaš masu, brate, ono ko će da repuje i sve to. Pa ja sam par stvari uradio, da. Da, i čuo sam onom dokumentator što si snimio za Vice, brate, gledaj s meni danas baš, da si, brate, da si bukvalno, to što si spajao masu i to, nego da si ono, da je bukvalno masa dobijala followere kada ti ono okačiš neku njihovu pesmu i to, masa dobija dešavalo se sve se baš se dešavalo i... Da, to je, znači ti nije kao da si samo slikao s reperima, ne, ja sam dosta... zapravo pomogao rap sceni, vrate, da ono nešto... Smatram da jesam, znači ono, sad malo manje sa neke druge stvari me zanimaju, ali to je zapravo to, pomogao. Šta fali, brate? Da. Treba tako neko da radi te stvari, brate. Jesi ikad ti da baciš nigde neko? Ne. A mogo bi malo, stvarno? Ja. Aj molim te, aj uradimo fit. Ja uopšte ne treba to da radi, baš ne treba to uraditi, treba ne, zato što sam... Hoću ti dam jedan, brate, ovako poklon prema svima. Poklon?
Novosađani. Poklon, brate. A i jasno. Poklon, nemam poklon, ali mogu ti se poklonim, aha. Dobra Zato fora. što Buraz inače tako naš si tripuje kao, je kao, zgotivio si mi raperima, sad ću ja da rapam. Ide gas. Aha. Ma ide. Učanim ti ono srpski DJ Akademik, znaš, ono treba napravi svoju emisiju i ono kad izađe nova stvar, on komentariše, valja, ne valja. Akademik Slučajno, ti, brat, Šupčina, sad- brete, Lučanija, korist Akademik. Bukvalno snimio pesmu i sve to, ti već imaš clout, brate, već bi mogo da izbaciš tu pesmu i da ima neke ono preglede i Znaš sve ko to. bi ga kačio sve, svi najjače Pa da, glave, svi bi ga- scene koje se svi bi pitaju, ga- ne znam, ja svi bi ga bi kačio. ga. Da, brate, Ja, mi brate, ono Kardeš kad smo krenuli da snimamo i to, mi se proslavili tako što su nas reperi u suštini Pa šerovali, tako ide ono. sad. I da, i bukvalno izgleda da je to, razumeš, najbolji put, ono, do slave, brate, što smo slavni. Pa da nas reperi kaču, znači, ono, mi kad su dati Karan Drvo i sva ta sranja, ono, prvi koji su nas šerovali, ne znam, ono, bili, ne znam, Prti, Icing Group, ono, te fore, ono. Tu smo i dobili najviše viewza, brate. Na neki reper bi si ga upoznao, da bi onako kao sranje lik. Ako smiješ da kažeš. Ide gas. Trekinut ću malo. Nije se to dogodilo. Nije, da? Nijedan reper kog si upoznao ti, da, svi Evo viš, nije se to... Moraju da se ponašaju pred njim slučajno. Ja nisam Da, upravo da, se da, rođeni, da, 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 to je da, fora. da, da, Znači, da, kao što mi svi imamo Znaš, facu, brate, znači, pazi, svi imamo više, znači, Japanci to nazivaju, ne znam kako, ima neku reč za to, ali imaš facu za ono, za public, imaš facu za ono, za tvoje drugare i to. E sad, fore što svi imamo jedno 45 faca, znači pazi, ja kad radim moj podcast, na primjer, ja sigurno nisam isti kao što kad sam Blaze sa Kevom. Znaš, ono, Uči si luđi. da, znaš, sa Kevom sam mnogo agresivniji, razumiješ. I ono je tako neki fore, razumiješ, jednostavno, svi imaju, znaš, ono neki face koji koristi kada Blaze sa nekim, brate, znaš, ono, da li si na nekom rap nastupu, da li si na intervju, da radiš podcast, da snimaš pesmu, drkaš kurac, brate, drugu, ono, za sve imaš face, razumiješ, ono. Buraz, nemoj da sudiš. Neću neko napoznano, sigurno. Nego, koji ti je prvi Znaš ti rater s njega, kojim šta? si slikao? No homo. Smo rekli već, pa da... Rekli smo već, upoznao Siktač, to su prvi. To su pričali, Sikar, brate. da, on je gledali pravo. smo stvarena. Ajde, vidi ti taj, brate. Moraš ti u repčinu Lučanina, brate, ne vredi, Lučanin, brate. brate, šta misliš o ovim protestima taksista, brate, ti si iz BG-a, brate. Dobro Ja pitanje. ne zalazim do centra grada, tako da taj deo gde sam ja, samo prođu tuda, Šta samo misliš ove Hong Kong proteste u Kini? Ne pratim. Demokratski protest. Demokratske Kako proteste. Ne podržavamo to su braća Kinezi, ovi hoće se ocepe Hong Kong, tako da što se tiče tako toga je, udri kako- tamo ove što kako- govori. Koliko ja Hong Kong. skonto Kinezi ne gotive Hong Kong zato što je tamo masa kao... Da. Vi ste šatro Kinezi kao da je... Hong Kong je Kina, Nije... Kosovo je Srbija, Hong Kong je Hong Kina. Kong Ne daju je ga, ne daju Ako je tu Kosovo, Srbija, teritoriju, kao ali što ne kaže vole te rođeni. Kineze tamo. Vidi. Baš mi pričao Pa da, drugar pa koji da. živi Vidi tamo. ovako, pazi, mi treba Pozdrav za Mimu Bečića. da sklonimo sa strane te ono što mi lično mislimo. Ja lično mislim da ljudi u Hong Kongu treba budu slobodni, naravno. Sve je to cool. Ali vidi, Kina je podržala da Kosovo ne bude, odnosno da je srpsko. Što znači mi treba da vratimo Moramo. diplomatski favor, razumeš, vidi, Hong Kong i Kina, brate. Hong Kong je Kina. Ginuti za Hong Kong. Hong Kong je srce Kine. Tako je, spreman da ginem za Hong Kong, brate, tako se to radi, brate. Kong, Tako da one sad, proteste brate, tamo udri, to je znači bolje. udri po nogama, po glavi, bre, pendrecima, one protestanti suzavac, Tako sve je, udri. pucaj bre po Udri, gamadi, udri. pucaj sa pravim metkom. Pozdrav za brata Xi Jinpinga, Free Hong Kong. premijera Kine. Dajte još jednom. Dajte neku čašu. Dajte neku čašu Lučaninu. Evo odmah, brate, viš u Novom Sadu, brate, čim pomisliš, stvori se, brate. Da, tako je to ono sad, šta god da pomesiš. Ko rođeni! Hoćeš dobru kučku, hoćeš rakiju, hoćeš... Da, sve pun tretman. Pun Pun pasivan u Novom Sadu. Sada, brate, Lučanin. Da, koliko si puta bio u Novom Sadu, šta misliš o Novom Sadu generalno, kakav ti je grad, brate? Kako? Dobro pitanje. Cool. To, hvala. Interesantno, brate. Uvijek sam išao na događaje. Išao sam na događaje najčešće, tako da ono... Da, konto I... da. Sveća se ono kad sam ja nastupao, ono tamo u klubu, sada ti ne pričam u Starogradu, vratno ne znaš, ali tamo smo se upoznali ti ja. Live. Da.
Neko je dole, treba da se ode po neko. Možda neko otvori Milku. Ja mislim uključenje u emisiju, ono neko dole. Koji ima neki Ja isto mislim. Imaš buksnajke. Šta misliš, koji je? Onda ništa. Šta misliš, Lučanine, koji je, to jest, koji je bolji grad? Šta više voliš, Novi Sad ili BG? Sad pazi šta ćeš reći, gledaj ceo Beograd u Novom Sadu. Gledaj ceo Beograd, gledaj ceo Novi Sad, brat. Budi svoj, brat. Diplomatski odgovori. Nije sad, ajde, interesantno mi je ovde, brat, interesantno mi je Bleja, ono, dobri ljudi, u Beogradu je ista priča, ne mogu da poredimo na... A kakva je scena u Novom Sadu? Kakva je scena u Novom Sadu? Šta se dešava? Ko ti je dobar od repera u Novom Sadu i to? Dosta njih, brat, ne mogu da pomenem. A prilično je mrtvo u Novom Sadu. Gde su bolje maloletnice? To se zna, brate. Zašto to pitanje? Zašto to pitanje? Treba to pitanje, to, znaš, mora. Džomla je tu da postavi ta pitanja prava. Pa ima ih svuda, da ti kažem. Lučanin da god da ode ima, brate. Connection, brate, nema šta, brate. Slušaj, Lučanin, ko je najbolji lik s kojim si slikao? Ujebote, ovog 5 puta. Pazi šta ćeš da kažeš. Sleo slika kao ko je Da, prvi, stvari, ko ko je ti je najbolji. omiljen, Najgore, da. da. Ko ti je omiljen, brate, slika s reperom? Daj mi broj od Sobije. Osim nas. Da, Vuko. I ko ti je najgotivniji u isto vreme, slika i reper, brate? Ne mogu tako. Mogu samo koja slika, jedna iz Imaga, gde smo, gde baš par nas, bukvalno, ko je tu bio sve? Sivilo, ujebim se, Rexona, Salel, dosta njih je bilo na slici i ne znam što još, nije bitno, ajde, to je to, brate, cijela priča. Do jaja, vidi ovako, mi ću sada napraviti jednu pauzu, iskulirajte malo, dame i gospodo. Neko majoneza. Malo majoneza, ovdje mi ćemo da kasamo majoneza. Ako neko hoće malo majoneza. Pravimo pauzu, Daj malo majoneza. to su i kašikice. Jesi snima ninja, brate, se vata ninja. Ćao papa. Arpade, možeš da ga... Sorry, da, sve okej. No homo. Dobar majonez, a? Odličan. Inače... Stvarno jedeš majonez, ti kažem, taj majonez je 100%... Koja bratina? Pre 2 nedelje. Ali dobro stoje u frižideru. Frižider stoje, bio je, dobar je. Gosti majoneza, kaže. Ko ne pojede kašičicu majoneza? Ko ne umoči u majonez? Ne mogu stvarno, ne mogu. Ne možeš majoneza? To ti beli evro krije. Ne, moraš malo. Moraš malo, kaže Ninja. Ne mogu stvarno. Moraš malo. Samo da ga pomešam, brate, malo. To ti od vanile. Slado. Vanile majonez, znaš kako je dobar? Domaći, ne, Lučanin domaći. Novosadski majonez moraš ga probati. Mislim, mi ga jedemo sa kašičicom samo, pošto je baš dobar. Pravi novosadski majonez. pravi. Jedi ga onda, ja ga neću jedi. Ne, Lučaninu daj malo, bre. Aj malo, ne. Moraš probati naš domaći. Pričesti se, nema šans. Koji kurac Neću dobijem ja na faci, ono. Ja sam neki debil ovde. Ti si od klovan izgleda, bre. Šalim se, okej, izvolite. ljudi, hvala još jednom svima, sretna slava. Rođeni je pravi gost, brate. Jebi ga, jake jebi ga. Oba, jake, drže rođeni. Beži bre, pa on nema ni u jednoj emisiji na svijetu. Jake, Koliko jedu majonezu radi u emisiji, u live. Šta radi u Novom Sadu, jedu majonezu u live, kao šikom. Jake, znam da jake. Dobar ti ovaj Drsu Pavlac, šalim se. Exposed, brate. Jebi ga. Uglavnom, kako se zove vamo tamo, devo, desno, Biko. Pauza? Šta si napisao? Biko, Ika? Ne ideš nigde. Ja pita ga malo ko faksa, studira dečko malo, nije sve u repu, brate. Nikola! Oh, Jesus, Već si krenuo, a? Radi majonez. Oh, Jesus. Slušaj, majonez radio jako. Kojeg bi repera jebao Lučanin? Da, Lučanin, da bi imao, pazi ovako, moraš da imaš seks sa jednim reperom. Sa kojim reperom bi imao mu kako seks? sladak, sve rime se Ništa, brate, ništa. Nijedno. Ne. Ne, pazi ovo. Sasvim si skenio, Ne, Friendzone slušaj. si me bacio. Buko, molim te me saslušaj, pazi. Ako ne budeš imao seks s jednim reperom, ubiju ti sve ljude koje voliš i onda tebe ubiju tako što ti raspore kurac na 4 dela, vuku ga sa volovima na 4 dela. Tvoj slatki kurac. Quartering.
i onda ti ruke i noge isto tako kao kurac, nakon što ti raspore kurac. Znači moraš sa jednim srpskim reperom da se karaš. Koji te nervira reper sa scene? Ajde reci malo mora distrajkovi, malo hejta. Ne moraš niko da hejtaš, niko ne hejtujem, nemam tu šta, nemam ja šta da hejtujem, ja slušam muziku, znam, naravno. Ja znam ih kao ljude, prema meni je sve kako treba, ponašanje, ja nemam tu koga da... Jasno, naravno, brate. Nema to šta, nego... Mene zanima da moraš da se karaš s jednim reperom. Ništa. Nijedna repera. Caller, you're on the air. Jebi ga, brate, Beograd blokovi, brate. Jebi ga, okej, dame i gospodo, sad ćete u komentare dobiti, kako se zove... Da, dobit ćete pozive, broj telefona, evo imamo već jedan poziv, tako da... 6 hours later. Tako, to je ideja. Novi Beograd, da, brate. Novi BG, a? Jebote, MBG, brate, ono. Brdovito, Mirjevo i ravninu Evo Belgrado, a? Da, jako, baš. Ja, reci mi ti neki faks sad furaš, tako? Da, završio sam IT akademiju. Čekam sertifikat, sad si javili su. Pa šta kontaš u dalje, ono, koji su ti next moves? Pa da šaljem CV-eve pa da vidimo. Da, a nisi u okviru muzike, ćeš, ono, nešto, ne planiraš nešto u okviru muzičke industrije da ostaneš ili? Pa tu sam. Tu si, a? Tu sam svakako, kreće novo nešto, tako da još malo. Što ne bratiš malo neki? Evo ćeš doći kod mene u pesmu, brate. Evo ja ću... Nikad, ja sam... Što već da snimaš, brate, neke rime, brate? Malo, ne, evo samo dođi reci samo Ne, samo hoću Ide gas! Ide gas, sebe drugačije da predstavim, brate, i tako, brate, na drugačiji način, kao što sam i do sada... Koji smer si završio? Audio video. Audio video, pa dobro, imate onda to i pri muzičkoj industriji, da kažem. Pa zbog toga sam i, došlo je do toga, da se kad sam tu upisao sam iz razloga što mi jako interesuje to. Te sedenje za kompom, editovanje, sklapanje. A ima par od toga u Srbiji, nije sad nešto Srbije da plaća. Iskreno da produciraš nešto, brate, jel ono radiš nešto? Pa video... Pivu, povratio si pre minut, već, nastavljaš sa pivom, rakiju sečeš, betonjerka, živ bio, sreća, slava. Hvala, brate. Pa vidjet ćemo polako šta, šaljem CV firmama koji se bave time, pa ćemo da vidimo. Tako da, ali uvek imam sad nešto novo što kreće. Dobro ste se vidjeli. Sa Slovencima jes. 10 € donacija. Od Luke i Nesam gledao. Luka i Nesam gledao. Svaki čas, Lukice. Deretić kaže da ima za pivo bar. Deretić kaže da ima za pivo. Vidi ti koji si donirao, brate. Hvala ti, brate, jako nam puno znači. Ja bukvalno umiram od gladi. Treba da platim račune i to, tako da sve što donirate... Ali to je što je, brate. Lučanine, aj zovi ovaj Cobija, brate. Aj, Lučanine, da, bukvalno zovi Cobija, brate. Aj zovi Relju na mobil. Šta radi Nikolica, dobro? Mali, dobro se od Nikolide, sve ful. Ne znam. A? Ne znam u čemu se radi, tako da ja sam... Ne možeš zoveš nekog repera sad? Vreme je da ubijemo sve repere, brate. Ne mogu sad ne verujem. Aj reci ko ti je loša pesma od nekog repera da izašao da ti je loša, daj isprozivaj nekog, daj malo Neću bre prozivam nikoga. Ovdje se ništa ne računa. Neću nikoga prozivam, nemam razloga prozivam tako. Dobro, da. Mi smo rekli prozivaš loša pesma. Ako ti neće niko prozivaš, da, bukvalno bojite kurac, okej. Nemam šta da kažem, nek snimaju, ko šta snima, nek snima, tako da. Ja to više ne, ja se time ne bavim. Tako i treba, brate. Pardon. Kad izlazi GTA? Pozdrav Lučanina od njegovog Plaga iz Frankfurta. Rode jak si kod crna zemlja, pozdravili te Plagovi iz Frankfurta, brate. Imaš neke strane fanove, brate, odlično. Treba se da njega opet idem. Sad opet idem do njega. Ja čekam da izađem večeras i da ubijem sve, brate. Da, subote. Bilo neko pitanje, ste gledali novog Jokera? Šta je ono? Je li neko gledao Jokera novog? Jesi gledao, brate? Jesi gledao? Ja nisam. Nisi gledao, baš sam tebe očekivao da jesi, brate. Da, ja bukvalno kontam da. Bukvalno, večeras slušaj kao...
Da, bukvalno se kontao da je do jaja, brate, film. Jeste. Stvarno do jaja, Iskidali su. Ja nisam bio toliko u Joker spici, bio sam u Da, bioskopu, nikad. gledao premijeri. Inače, Kupio me Joker, jebo super heroje ne jebe mu uopšte. Da, isto nisam nekog gasa, ali veruj mi da je jako dobro, psihotriller, pa da. Duboka je priča. Da, bukvalno zato me zanimalo, ali ono nisam i dalje gledao. Kontra da može biti žešći cringe, ono. Nije što je najbolje. Nisam, brate, nisam, ne pratim filmove nešto. nešto. Kriterijume i koji bi ispoštovao. Da, bukvalno kontra da je to... Stani Lučanin je gledao Jokera? Nisam gledao, nisam. Činilo mi se na sekunde, jesi rekao. Nisam. Znači, 26. na Famusi najluđi. Da. A jesi ti eksirao onu rakiju što smo ti sipali? Nisam. A nije ti ovo Beograd, brate, od Ne Novi mogu, Sad ne. možda Stop alkoholu. Pa da pričam. Ne, više, slabo sad alkohol, tako da... Šans. Ti si primjer, brate. Ne, stvarno istinu, brate, tako treba i ono sad, brate. Ne, Novi Sad mora da bude, znaš, ono... Bukvalno... Pa, ću gledao čovjek ovdje peglu baca u live, pa to nema druže. Kakav Amidži show, Lea Kišovi, Breba Krač i... Da, bre, to je... Pozdrav Ivane Ivanoša. Nema komplikaciju u Novom Sadu, sve klizi, ja Lučani. Mi ću u grad da posle. Tehnozu, jel gotiviš? Ne. Ne voliš tehnozicu malo, vc. Ne. A klavirkice male? Idemo jako s desnom rukom, samo da idemo... Možeš. Idemo da odmaramo. Ne treniraš od? Ne, nažalost ne. Moraš malo čisto zbog zdravlja, znaš. Da, to je jako dobro, samo malo treniraš i onda Skivaža, boci, ovo ono. kad pukneš teba prka, Vidjet ćemo. zapravo. Ti bi u Novom Sadu se uklopio, brate, dobro. Znaš šta bi Novi Sad napravio? Bi reper, trenirao bi, napucan, radio bi audio, visuals, produkciju. Istina, brate. Bio bi jako, brate. Samo treba treniraš, razumeš, samo... Opa, dođi na trening. Aj, preseli su u Novi Sad, šta sam preseli? Ne A? Kad kupi kuću. Da. Može. Kren taj IT novac. Brati, koji je ovo edukativni show što se tiče, imali ste malo priliku da čujete ovu kolegu? Ja pričam baš Alo, to je baš onako treba, čuo sam neko je pisao i komentar kada ćeš biti u Balkan Info. Da, Glavate u Balkan Info, očekujem vrlo brzo. Da, čuli smo da hoće da se vratio kako se zove... Teša se vratio iz Kine. Guru boss influencer Teša. Da, i bukvalno će opet da snima Balkan Info, ne znam šta, i treba zovu nas, tako da... Bilo bi im bolje da zovu nas. To bi bilo ozbiljna polemika. Šalju pozdrave i sa mog Instagrama za Glavatu. Ortak 1. Ujebe. Kaži mu hvala, brate, i da... Neartikulisani kric. Pazi, imam da pročitam nešto, ali sad ćemo da čujemo pozive. Blejmo, brate, sad ti. To priča, nego ja bi jako volao da vidim mladog Lučanina kako igra Pikado s obzirom da je nitke ispalio Bleju. Okej, to ima savršeno smisla, sad ćemo stavimo, brate, ovdje Pikado. Ko je to pitao? Sad će Lučanin, brate, da ga izbroka, brate. Top priča, ajde pozdrav. Ajde, brate, ćao. Lučaninu, možda izrkaš Pikado, brate. Ne mogu, nemam snage. Pozdravite lika. Bukvalno, treba ti 5 snage da ustaneš, 2 snage da ga baciš i 5 snage da se vratiš na mesto. Znači moraš da izvrkaš to stanje. Daj mi da, kako se kaže? Oh, Jesus fucking lord. Daj mi... Marcello danas gađam, nema dalje. naći šo, stvarno ja sam... Što Marcello gađam naći šo u Srbiji, ubedljivo, naći šo u Srbiji. Ništa, Lučaninu možeš da gađaš Marcella u oko, brate. Nemam snage, ljudi, šta? Lučaninu, molim te, ustani, gađaj, brate, za Novi Sad. Nije ti ovo Beograd, brate, jevote. Te, bra, nismo ti, znaš, nije ti ovo Beograd, brate, moraš na mišiće da radiš za što treba da radi. Tarantac, ali moraš ti od Rocky Balboa, mora od Rocky Balboa sljedeći put, I we are the champions, we are the champions. Opa. Bravo.
A, voli se dala. Skoro mačke oko, bravo. U rame. Gađa, ko riba bivša. Dobro je blizu. 13 voli. Dajmo još malo municije. Dajmo još malo da ispucam municije. Daj, volao da još Lučan ima još municije da ga izroka, brate, u dupe. Može neko baci cigaru ako ja nisam umro ovdje, ako ja sam umro, onda... Da se... Hvala ti. Ljudi, pa ovo nema ovo kad Beograđani budu vidjeli. Šta se dešava? Lučanin gađa Picado Marcello u live. To ti je ovaj... Uzam malo glavu. Samo je u Crni Just Show. Gada me gospod. Da vi između bačke Marcello. Sure fucked it up. Vrlo cool, vrlo žešće cool. Ovako, baš cool. Baš cool, brate. U glavata ala živiš jebo. Najjače živiš u Srbiji. Reci, brate. Najjače živiš u Srbiji, maj. Ja stvarno ne znam šta da kažem, brate. Snimaju live u Ferka, Glavata i Stolica. To ćemo i sljedeći deo onako. Ferka, Glavata, vs. Stolica. Držala se Stolica hrabro, ali poklekla na kraju. We are the flame of humanity, where the rest of the galaxy is just a spark. In centuries of warfare against the violence of the alien, the lies of the heretic, the foulness of the mutant, I have never known fear, but your silence terrifies me. Bravo, rođene. Hvala. Ćao. Mnogo pitanje za tebe, pita vama, da li si probao DMT? Od uvijek sam htio da probam DMT, ali nikad nisam imao priliku za to. Ako neko ima da privadiš togoć da se baci na ražanje? Da, ako neko može da mi izvedi neki DMT koji možemo besplatno da radimo sada. Šta se to radi? Pa čuo sam da može da se puši, brate, može da se mrče. Da pripremi neki izbaci, brate. Da, može se mrče, može se puši, ono masa ga konzumira, brate, tako da... Da, tako da... Od DMT, brate. Oh shit. Ovo je the realest show in Serbia right now. Welcome to the realest show in Serbia, starring Rođeni and... Čanlu. U Novom Sadu bi te zvali Čanlu. Realest show in Serbia. Niđa, gdje je Niđa vam u WC-u? Niđa umra, brate, bukvalno. Glavata se drži, ali ovaj drugi čovjek bi već u fuziji, ali Glavata i dalje tu u emisiji. Ali odjednom prešao u svoj stu gosta se pojavljaju. Ima neka emisija, je li ima kod Džomla neka, to je studio neka bleja? Da, šta ćemo poslati? Idemo do... Klasična novosadska spika, gdje su ovi, šta ćemo? Idemo do Džomla, brate, vidimo. Da, ajmo odmah tamo, brate. Hiperprodukcija. Hvala vam što ste gledali. Odjeva. Ocenite show. Dobrodošli u novi Ocenite show.